Fizičke aktivnosti pomažu u sprečavanju određenih hroničnih bolesti. Pravilne vežbe su važne za vitalnost i tela, ali i uma. Koliko vežbanje kineske tradicionalne veštine Tai Chi utiče na telo, posebno kada je reč o ljudima trećeg doba, istraživala je Vera Rajičević. Zagrli drvo, igra belog ždrala, samo su neki od vežbi Tai Chi-a tradicionalne kineske veštine koja je poslednjih godina postala jedna od popularnih vidova rekreacije, posebno za starije osobe. Na mentalnom planu, na duševnom, psihičkom planu, ona je korisna jer pomaže savladavanju stresa, kome smo danas toliko izloženi, smirivanju uma, smirivanju misli. Na fizičkom planu, znači, oni odmah osete pozitivne efekte, dakle, otklanjanje tih bolova u leđima, vratu, ramenima, to sve što muči starije osobe. Tai Chi i Qigong su odobreni od Ministarstva zdravlja kao vidovi alternativne medicine u Srbiji, mislim, nekih 10 godina. Sviđa mi se zato što je lagana metoda, relaks metoda, uključuje vam se i um i telo i mislim da baš odgovara. Ne samo za, što bi se reklo, treće dobro, nego uopšte za sve. Čula sam da je dobro, naročito za naše godine. Nije agresivno i nekako prija. Pa meni je to sve poznato, prvo moja deca to godinama treniraju. Ja sam išla na plivanje, ali nešto mi je ove zime, ovo jesen je hladno, tako da sam po njihovom savetu krenula da vežbam. Šta mi to sad radite? Ovo je zagrijavanje. Vežbe se relativno lako uče. Pored vežbi u pokretu, sastavni deo treninga čine i statične pozicije. Jedna od važnih stvari u učenju Tai Chi je kako da naučite da dobro stojite. Jedna od pozicija koju ćete naučiti prvo je pozicija koja se zove kako zagrliti drvo. Evo zašto je ona i važna. Pozicija kod koje regulišemo, koja je odlična da se upoznamo sa telom, da regulišemo stav, znači da se ispravimo, obično imamo neke krivine i tu tako podešavajući stav već mnogo toga učinimo i posle nam to znači i u pokretima. No, kao da sam bila u nekoj velikoj aktivnosti, a nisam se zamorila. Znači, tako otprilike. Znači, razmrdala sam se cela. Kad radimo vežbe nogu i ruku, nekako ne mogu sve baš da, zato kažem, treba uposliti i um. Ne mogu svaki put ruke da napravim kako treba, onda više mislim na nogama i tako, ali doći će to tokom vežbanja. Pa gledala sam na internetu, gledala sam te masovne vežbe po parkovima, tako da to djeluje jako prijatno. Iza nas je izvanredna stvar. Znate, mi imamo zglobove, ligamente, koji sa godinama nisu, prestaju da budu elastični. Evo, ovde to možete postignuti. Pa kako da nije bitno, ja sam pre svega keramičar i potrebna mi je snaga dok umesim glinu, dok izvrtim neku stvar na keramičkom kolu, tako da i tekako mi je ovo potrebno. Mi radimo modernizovani Tai Chi i to najjednostavniju formu, formu 8 pokreta, to je savremena forma, nastala krajem 20. veka, koja je veoma zahvalna za početnike jer je kratka i simetrična. Šta se radi u jednom smeru, radi se u drugom, tako da na osnovu mog iskustva to je najbolje za početnike. Za vežbanje Tai Chi nije potrebna posebna oprema. Važno je da odeća bude komotna, a obuća udobna. Kada ga jednom naučite, možete ga vežbati u svako doba dana i na svakom mestu, individualno ili u grupi.